Evo nas kod Jane Jovašević u njenom ateljeju. Ti si se nedavno uselila u ovaj prostor? Da, mi smo se uselili Gorana Bačevac, ja smo se uselili ovde pre par meseci preko Nikole Dimitrovića koji je kolega slikar i on je izlazio iz ovog ateljeja, bio je ovde 2 godine i onda je hteo da usreći nekog kolegu. Veliko njemu hvala i eto. A pre toga smo bile u Zemunu u nekoj zgradi od neke firme koja je pala pod stečaj, naravno, i onda je tu bilo, naravno, klasične priče, iselite se za 7 dana iz ovog ateljeja. Moj drugar ima nezavršenu kuću u Borči i onda sam sve radove, te vajarske, odnela kod njega u tu kuću da mi čuva. Ja ovde u ovom ateljeju definitivno nema mesta za sve te vajarske radove, tako da ovde uglavnom sve što napravimo nosimo odavde, ovde su samo tu neki crteži i tako, ponešto. Ovo je više kao neki mind palace, a zapravo štekaš sve na drugom mjestu. Štekam sve, nosim, da. Dobro, ovdje imaš pločice. Da, to je super. Pošto mi je prostor mali, radujem se tim nekim sitnim stvarima. Ovdje sam sad prepakovala ove radove za taj moj rad, za šta god da se napravi, bit će kurez. Mnogo mi je bilo bitno da bude jasan. Potpuno jasan, setting je bio jasan, kao sto. Tu je stolica da ti sedneš, tu su alati da ti praviš, ovdje je polica, tu treba da kao uzmite malo gline, da napravite falus, pustite mašiti na volju i onda ga numerišite i smestite na policu. Onda neki ljudi kažu, previše ti je jasno. Koliko si puta izlagala ovaj rad? Bilo je u Savremenom muzeju. Bilo je u Savremenom muzeju Vojvodine, na aprilskim susretima, u 10, znači u Banja Luci, ajde, još 2 puta je negde bilo. Pravim neke skulpture ili instalacije, da ih razmontiram i da imaju više delova i da su takve. A primarno radiš u... Pa ja sam kao formalno vajar, ali sve više i više izmičem od toga. Šta znači neki materijal i dostupnost njegov? Kao u Srbiji trenutno, kad je zadnji put određen neki kao baš super spomenik. Jedino što imamo kritiku na Stefana Nemanju i tako da moram da se zapitam kao ko radi danas skulpture, gde je tu moje mesto u svemu tome, ko će to da kupi. Morala bih, ne znam, nija kako da svoj mindset naštelujem, da pravim nešto što bi sad neko kupio, da su moje stvari možda nešto što kao ne žele ljudi ni u dnevnom boravku, ni u holu banke u tom nekom smislu kao. To je sad u Vagonu u Banja Luci, a izlagala sam prvi put to u B2 galeriji. Ja se polomim da napravim to, treba mi mjesec dana da napravim to, 3 mjeseca da smislim ili sve to da se kao poveže i da da mi novac kao i sve. Gdje ću ja sa ovim posle? Ako ja izlažem ga 2-3 puta, niko to ne kupi i šta ja da radim s tim? Ceo život da mi stoji u negde gde. Ako imam publiku, to su u principu publika, ja verujem svima nama maltene uglavnom iz sveta umetnosti. Umetnost nije nešto što se reklamira, što se promoviše, u što se ulaže, nego uvek ostaneš tako da radiš nešto sklepano u nekim skvotovanim prostorima. Ove pare su deo mog grada koji se zove Ja sam pljačkaš grobnica. Ove pare sam ja ukrala sa tog nekog kvazi svjetilišta. U mom kraju gdje ja živim, u Ivanjičkoj opštini, tu ima jedno mesto koje se zove Savina voda. A ta Savina voda ne pripada crkvi ni ništa i izgleda kao jedna mala, neko je sazidao tu kućicu od kamena koja je tipa 2 sa 3 i unutra tako su ljudi bacali pare, kao bačeno 10 dinara, 100 dinara, niko nije bacio 1000, 2, nego će sve vremenom sve biti raspadnutije. Samo po sebi to mi je kao dovoljno likovno za rad, ali isto me interesuju neki van institucionalni prostori koji jednostavno organski krenu da se dešavaju. Da li je to inercija ili neko stvarno dođe tu sa nekom misijom i sa željom. Imam i čašu. Ako si ti od ovih ljudi, šta? Živeli.
i skupljam cucle koje nađem na ulici. Tako, mnogo ispada i bevam od novih živih bića, DNK nekog materijala. Ovo je 3D štampana cucla. Vidjelo mi se ovako jednog dana kad mi država bude financirala moj projekat. Ja ću napraviti džinovsku cuclu sa ovim konstrukcijama. Louise Bourgeois. Da, kao neki emotivni. I sviđa mi se ova crvena. Iako je mali, na primjer ovaj rad ima, na primjer, mislim neku jačinu kao vezano za skale, kao nekog možda velikog rada, jer to mi vajari smo uvijek opsednuti da pravimo kao veliko, a ovo je bronzana. I baš je nekako šta god da napravimo, onda odmah počinju te neke stvari kao to mora se ubaciti u neki kontekst. Isto diktira to kao šta pravimo. Ovo smo dobili u nasledstvo od Nikole. Da, ovo sam radila sa Pornhuba, sa nekih scena raznoraznih i onda ja tu izvučem, pa su neka i različitih su boja i sve i kvaliteta slika. A Pornhub je, na primjer, što je meni sad interesantno, da je u zadnje vrijeme imao najveće brisanje kao sadržaja ikad, kao u istoriji interneta, zato što je kupio razne neke, pre nego što je kupio te razne neke druge kuće. Da je sve legalno. Da li je sve legalno, da li je neki sumnjiv sadržaj, oni su samo izbrisali sve, što je kao suludo. Ali imam problem, znam da nekad kao neko dođe se odrade kao reportažicu i bude pozvano, pa ajde ipak nekog drugog da snima. Mislim, naravno umetnost je tu i da povezuje, ali kao bitno mi je, shvatila sam da je mnogo postalo bitno da ja normalno ću da pravim umetnost za tebe i za ljude koji me razumeju ili možda razumeju moj jezik ili klasnu poziciju ili tako nešto. Da, šta ja imam sad zajedničko kao da bar meni ne odgovara da se kao neki zanatlija posvetim sad jednom materijalu, a nekako kad pomislim zanatlija u Srbiji javlja mi se u glavi asocijacija na emisiju Trezor i neku kao Bakutu što dubi nešto, ali to su sve kao predrasude naravno, mislim moji roditelji su, moja majka je zanatlija i brat i sve, tako da. Čime se oni bave? Oni su zubni tehničari. Vidi ovo su moje maske sa te moje jedne instalacijice koje sam sačuvala. Cijela instalacija je bila 4 tona gline, a ja sam sačuvala samo ove maske. Ovo su ljudski zubi koji su očišćeni. Da su to brat i mama pomogli? Njihov kolega koga sam molila. Vidite što ti pokažem, ne vidi plomba kako izgleda, da li je ovo plomba ili... Čekaj. Gadno! Jesi zadovoljna? Jesam, zadovoljna sam što imam prostor pre svega i zadovoljna sam što sam tu sa Goranom s kojim mi je kao super sarađivati i ovdje blizu ja živim, što je veliki, veliki plus za mene, ali inače prostor je mali. Hoćeš da daš svoj savjet za mlade možda ili za ljude koji žele da se interesuje za... Da, s obzirom da pratim ovu super vizualnu studiju, znam da je to deo pitanja koji se postavlja, ali baš sam razmišljala i kako ja apsolutno nisam osoba u poziciji da daje bilo kome bilo kakav savjet. Ne znam, da se možda svi treba, uključujući mene, to da se opustimo, da uživamo, da opustimo i da uživamo u životu i u radu i da se prepustimo ne životu nego zabavi.